Poštovani gledalci, dobroveče, ovog utorka 27. februara u vanrednom terminu pratite 29. izdanje u trećoj sezoni emisije Relax. Moje ime je Dušan i želim vam prijatnu dobrodošlicu da se narednih 45 prosek minuta udobno smestite i uživate upravo uz ovo izdanje emisije Relax. Moja večerašnja gošća je po prvi put ove sezone, a imala je tu čast da otvori drugu sezonu ove emisije. Ivkić Monika, pevačica Zvezda Granda, uskoro sa nama. Pozdrav svima koji ste tu i koji ćete tek biti, čekamo Monikino uključenje. Monika, ukoliko si dobila zahtev moj za gosta, moraš prihvatiti. Idemo na gostovanje Monike Ivkić. Da vidimo šta smo uradili. Evo, ako ne može, molim te, Monika, izađi pa ponovo uđi. Znači, zamolio bih te da izađeš skroz sa Instagrama i da se vratiš u live, pa da mi onda pošalješ zahtev za učešće. Da probamo tako. Ja se izvinjam, nije do mene, do konekcije. Dobrodošli svi u najnovije izdanje emisije Relax. Monika je tu da nam zapeva prave, dobre pesme. Vidimo se sada. Šta smo uradili? Ja mislim da je to napokon smo sredili. Dobro večer, dobro mi došla. Dobro večer, još bolje vas našla. Jeste mi dobro, Dušane, kako? Odlično, kako si ti nama, draga moja Monika? Odlično sam, top. Drago mi je, drago mi je. Evo, nismo se videli godinu i po dana. Ali nešto mi je sada... Kako je prošlo vremena zadnji put? Da li je sada sve okej sa tobom, nešto, idemo na neku Veneru, nešto, neko ludilo, milion pregleda, ili tako? Jeste, hvala mojoj publici i svima koji su se uključili, koji su danas sa nama. I hvala vam puno što vam se sviđa moja pjesma Venera. I hvala tebi što si sa mnom danas, večeras, da upotpunimo ovo druženje ove nedelje u emisiji Relax. Velika mi je čast i zadovoljstvo, ti si neko koji je otvorio prethodnu sezonu i uvek smo lepo sarađivali što na storijima, što ovako. Veliki pozdrav za tebe. Vale. Da li si spremna da krenemo sa prvom rubrikom? Može, može, spremna sam. Jedva čekam. Prva rubrika? Jedva čekaš, jel? Dobro, jedva sam čekala tvoju emisiju da se uključim. Tebe jedva čekao kao gošću, tako da eto, jedva čekanje je bilo obostrano. Idemo na prvu rubriku, ili prošli put si birala neke svoje kolege, koji ti je bliži, draži, po senzibilitetu, po duetu i tako dalje. Dobro. Sada biraš koleginice, koja ti je draža, s kojom bi sarađivala u duetu i tako dalje. Dobro. Kaže ovako, prvi par, Milica Pavlović ili Milica Todorović? Teško pitanje. Ajde, neka bude, joj, koji teško, jako, jako teško pitanje. Ja bi jednu i drugu. Ali ne, za nijansu mora jedna da presudi. Ajde, Milica Todorović, pošto je privatno poznaje. E, pa dobro, okej. Sljedeći par kaže, Rada Manojlović ili Tanja Savić? Joj, šta mi radiš, Dušane? Volim jednu drugu, ali hajde neka bude... Hajde neka bude Rada, pošto znam kada sam trebala da snimim duetsku pjesmu sa Harisom, ona me je pozvala, tako da... A volim i dalje. To si mi rekla u prethodnom izdanju kad si mi gostovala, hvala ti na tu informaciju, da te ona zvala za duet, to znamo. Jeste, jeste. Okej, lepo je podsjetiti se. Idemo na treći par. Katarina Grujić ili Katarina Živković? Katarina Grujić, pošto je poznajem ovako lično. Dobro. I posljednji par u ovom prvom krugu selekcije ili tvoji koleginica kaže Teja Teirović ili Aleksandra Prijović? Jao, šta mi radi?
Koga bi izabrala? Sa Teom imam duet, Aleksandar Prijović jako, jako obožavam i stvarno sam sretna što je uspjela ovako u karijeri. Teško pitanje. Ali, hajde neka bude ovaj put Aleksandra Prijović. Sada od tvojih izabranih vršimo selekciju. Dobro. Milica Todorović ili Katarina Grujić? Milica Todorović ili Katarina Da. Grujić? Milica Todorović. Dobro. Rada Manojlović ili Aleksandra Prijović? Još sam mi teško. Toliko mi teško pada. Jaoj. Pa hajde neka bude Aleksandra Prijović. I na kraju Milica Todorović ili Aleksandra Prijović. Aleksandra Prijović. Eto, pošto je pobedila, možemo neku njenu da Može. trebamo. Ajde, za početak. Od istoka do zapada, mene tuga napada, srce se zbog tebe raspada. Ja sam na korak do dna i gubim tlo pod nogama, opet si me srećo prodala. Bravo, bravo, bravo. Hvala. Imam jedan segment u emisiji kada mi gostuje neko poput tebe koja radi vredno u svojoj karijeri, Ali da ja tako pustim neki momenat iz neke deo njene karijere, to je sada ovog puta tvoje, tako da pustit ćemo nešto sa početka tvoje karijere, čisto da se malo prisjetimo Monike. Može? može. Da mogu pobegao bih i ja. Otišao sam što gledao je u životu mom, da živim još razloga. To je neki prvi krug. Je li tako? Meni Monika neće da prekine tablet, neće da ti sluša, tablet da se sluša tvoj nastup. Da. To je prvi krug uzdakle. Je, to mi je bio, to je to bilo moje prvo ono pojavljanje u Javno. grada i po toj bijeloj haljini i po tom nastupu baš dosta mnogo pamte i tako su me i zapamtili i to je bilo već, ja mislim da je to bilo koje godine, 2017. godine, jel? Da, I baš 2017. je dosta vremena prošlo. E, Ka, sada znaš si mi šta, malo hoću samo da ti zapravo kažem, Dušana, sliku. neki dan Kako? su nastup i tražili su mi tu haljinu da obučem. Ja kažem, ja bi Vau. vrlo rado obukla, ali to je bilo 2017. godine, sad je 2024. godina. Ja sam se ugojila od tad, ja u tu haljinu više ne mogu da uđem. Aha, znači to je u pitanju. Dobro, bar si iskrena. Bar si iskrena, tako. Kada dođe na nastup, ali da obuče tu bijelu haljinu. Rekao, ja bi vrlo rado obukla tu haljinu, ali ja ne mogu, pošto sam, to je bilo 2017. godine, jer mi se svi mijenjamo iz godine u godinu, jel? Ja bi Tako je je. vrlo rado obukla, ali ne pašem više u nju, tako da... Reci mi, pričamo sada malo o novoj pesmi, kada je tačno izašla i ko je radio? Jeste, pjesma Venera mi je izašla 8.2. na Tu Lauder kanalu, može da se čuje, ko još nije čuo Veneru, može da posluša na Tu Lauder kanalu. Aranžman je radio Marko Drežnjak. Lepo. Da, a tekstopisci su Rakazov i naš tekstopisac i producent Merced Hadžić. Da li možemo delić da čujemo ovako na suvo? Pa može, naravno. Yeah. Najgora sam po sebe, život te kote, ne vraća se dobrota, prokletstvo je lepota, najgora sam po sebe i biram tebe, sad mene štedi
i neka gori pobedi. Bravo. Mnogi što nam šalju srca pozdravljaju te u komentaru. Moramo da pozivimo ljude koji su tu, koji nas gledaju i šaljimo poljubce i pozdrave. Hvala na podršci ljudi. Idemo na drugu rubriku koja kaže izazovi. U pitanju su pet izazova od kojih ćeš izvući tri. Imaš pravo na jednog džokera da zamenješ ako ti se neki od ta tri ne svidi. Znači prvi broj koji biraš od 1 do 5 jeste? Pa, ajde neka bude trojka. Pod brojem 3 kaže, sa kim se strade nikada Monika Ipkić ne bi snimila duet? Pa nemam sad nekoga, ono. Ja sam osoba, ja sam otvorena, znači volim sve rubrike, volim čak i rep i trep i narodnjak i zabavnjak, tako da nemam sad isključivo nekog da bi rekla da ne bi baš snimila. Znači ne postoji ta osoba trenutno? Ne. Dobro. Ostali su ti brojevi 1, 2, 4 i 5. Sljedeći broj koji biraš jeste? Ajmo jedinicu. Ispričaj nam svoj najveći blam. Najveći blam? Tako je. Jo, ima i dosta sad kojeg da se sjetim. Pa eto, neku anegdotu možeš sa nastupa ili kako god. Pa ne, desilo mi se da sam se saplela na jednom nastupu i da sam pala. Pala si, jo? Pa da, ali dobro, to je nekako ono, sasvim normalno, jer mi smo vječito u nekim štiklama i ponekad i dajemo maksimum od sebe na bini, pa ne možemo ni, i ne vidimo šta nam je pred nas i da li su neki kablovi, eto možda to, ali sad neki, baš neki blam, nisam, ne znam sad, nisam baš doživjela, eto to mi je nešto što... Znači nije to toliko bilo ozbiljno da je bilo neka povreda ili to je bilo zašto spontano, okej? Ni. Dobro. I treći broj koji biraš, ostali su ti 2, 4 i 5. Ajmo peticu. Evo pozdravlja nas Ivan, pozdrav Ivane. Veliki pozdrav. Evo ljudi stvarno šalju srca, pozdrave, pozdravljajte u komentaru, šaljemo im još jednom pozdrav. Ne vidim. Da, znači pod brojem 5 kaže ovako. Uvodi se Dave, Dragana Mirković i Ceca Ražnatović. Imaš priliku da spaseš samo jednu. Koja bi to bila? Oprosti, slabo sam čula pitanje. Možeš da ponoviš? Uvodi se Dave, Dragana Mirković i Ceca Ražnatović. Imaš priliku da spaseš samo jednu. Koja bi to bila? Spasila bi obe. Što bi samo jednu. Ali kad bi morala da izabereš mogućnost, da imaš mogućnost da samo jednu spaseš, koja bi to bila? A zamisli da ja skočim u vodu, ti Dušane. Znači sve tri bi se udavile. Sve tri bi se udavile. A eto, ajde na primjer da drugačije formulišemo pitanje. Sa kim bi pre od njih dve snimila duet? Ja. Jedno i drugu volimo, Božem. To su tako teška pitanja. Dobro, nećemo. Ne mora da odgovoriš. Ne, zato što jednostavno odrastala sam i sa Draganom i sa Cecom i prosto pevačicu. Znači, to su dva različita svijeta. Znači, ovo ti je baš narodnjaka, Cecom piše onako nešto pop, mada i ona može isto da pjeva narodnjake, ali nemoj da to dobro. Pa dobro, uglavnom to su naše najveće zvezde, što se kaže i snimlja dalje. Ali mi ćemo sada nastaviti sa tvojim prvim nastupom iz Zvezda Grande. Kako god da napevamo ovom drugom pjesmu, ne mogu i da hoće da daje laje. Sad može da pevu i vas kako hoće. Ja nema vraća da glasa, ali da razu se. Niče se laje se, a patica, Vjera Marković. Planina sve, svako nosite. Ti što želiš me, još te kažem. E sada. Samo da mi ovo zaustavi. E sada, uživo ovo. Idemo. Pesmo, Batica, može? Ja, Dušana, pa ja sam se sad najela. I znala sam da ćeš da me tjeraš ovakve stvari ubiću. Rekao, neće sigurno biti emisija Relax, zove se. A ja sam se prije
prije ovoga. Ti si trebala da uzmeš da jedeš u toku emisije, pošto je relax, ono totalno. Jel može refren opatice, ne to za magazin? Da mi je ovoliki stomak, koliko sam... Da. Kažem... Ti što želiš me, ja što kažem ne, nisam ja opatica, kaluđerica, manastir mi nije dom. Do bola i ludila ja bih tebe ljubila, al raskini prvo s njom. Do bola i ludila ja bih tebe ljubila, al raskini prvo s njom. Ovo mnogo bolje zvuči nego 2017. Pogotovo a kapela, moram ti reći. Moraš da nas razumiješ. To su bili početci. Tako je. Mi ja dan danas uvijek. Ja kažem, taj ko kaže da stane na binu i da nema tremu, taj mora da laže. Taj 100% laže. I dan danas, znači ja kada prvi pjesme... Evo, Monika, ne znam da li vidiš, Ivić te pozdravlja, kaže pozdravlja njen drugi Igor. Pozdrav za mog Igora. Ja se izvinjam što sam te prekinuo, tako da morao sam da pročitam. Tako da sam ja baš za taj prvi krug jako, jako veliku tremu imala. I sjećam se da ovde mi je stalo u grlu ovako knedlica. Ja nisam, znači, prvu pjesmu mi je bilo onako, znaš, ono, ko mali pas, ono, kad dođe da mirka, a druga pjesma, znači, ja sam se totalno bila uplašila u Zvezdama Granda prvi put kad sam izašla. Ali eto, bilo pa prošlo i dobila sam, ja mislim da sam dobila sve glasove tada. Ma sve. Peti, bila si u finalu, evo Marijela nas pozdravlja i ona mnogo voli opaticu, tako da i za nju je bilo ovo specijalno. Pozdrav za sve koji su tu. Baš lijepo. Ići ćemo na neka lična pitanja koja te možda prošli put nisam pitao, nećemo da se ponavljamo, jer ti znaš da si mi ti u drugoj sezoni, osim što si probila led sa tim prvim gostovanjem u toj sezoni, imala i čast da prvo odgovaraš na lična pitanja, tako da sad u svemu si prva u ovoj emisiji, tako da... Probiješ led. Idemo ovako. Ako hoćeš, možeš da odgovoriš na ovo pitanje, nije obavezno. Datum rođenja? 6.6. 6.6. Šestica ti je baš onako napisane. Ok, nadimak? Pa zovu me Mona. Mona, divno. Baš divan nadimak. I ime i nadimak, naravno. Omiljena boja? Ljubičasta. Super. Omiljena hrana i piće? Hrana. Ja ti dušo ne volim sve da jedem, ali trenutno sam na strogoj dijeti. Ali volim da jedem, pa volim da jedem pasulj, volim da jedem svu tu našu balkansku hranu. A piće mi je omiljeno, ne znam, eto, neka bude taj Red Bull, a sad sam prešla na Red Bull Sugar Free. Ja se sjećam kad je počela Elita, pošto se sljedeće pitanje dovezuje na to, jer ću ga ponoviti od prethodne emisije, i ti si kačila nešto u vezi Elite i ja sam te pitao preko poruke, jer ti ulaziš, jel se sjećaš toga? Jeste, jeste. Imala sam priliku, ali i poziv, ali ne bi se snašla u toj priči. To sam teo da te pitam, da li bi se pojavila sada u Elite? Ne bi. Ovako bi možda uživo da napravim neki show, da pjevamo zajedno, to da, ali sad da budem ja tu, nije to, mislim da to jednostavno ne bi se snašla tu. Moje ipak da ja pjevam i da zabavljam ljude na taj način. Na svoj posao da radiš zapravo, ok. Koja je tvoja životna podrška? Pa, roditelji moji, roditelji. Bravo i pozdrav za njih, naravno. Tako je. Da li pored pevanja posjeduješ neki hobi, možda, za koji vrlo malo ko zna? Pa eto, volim da spremam. Lepo. Da, volim jako da spremam. Nemam baš vremena za to, ali kad sam kući, onda sam baš domaćica. Vikendom pijem, ponedeljka do četvrtka domaćica. Volim eto da spremam. I tako nekako smirujem svoje živce
i kada čistim, volim jako puno da čistim. O, ja, znači da je. Ja obožavam da čistim. To te verovatno ispunjava, smiruje, prođe ti dan popun. Da, nekako me smiruje, da. Dobro, ti si, šta mu tu dođe, blizanac u horoskopu, tako? Da, blizanac u horoskopu, pozna ko lav. E, pa dobro, mislim da ta lavica nekako na sceni radi u tebi. Sad je tek proradila. Boga mi, ovaj spot ti je fantastičan, ovaj novi. Kao i svi prethodni, ali ovo je nešto stvarno vrh. Hvala. Reci mi ovako, TikTok ili Instagram? Pa ja više koristim privatno, mislim imam ja i TikTok, ali više se snalazi na Instagram, jer tu, to znam, na TikToku malo manje znam, znači... Malo ti je manje poznat. Okay. Eto, okay. Instagram. Da li imaš neki ritual pred izlazak na scenu? Šta Monika uradi pred izlazak na scenu? Mir, tišina. Ja sam jako osjetljiva osoba i dan prije toga pozovem sve ljude koji su mi jako bitni, jel sve u redu, jel trebate šta, da znate, sutra imam nastup, nemojte sutra da me zovete, da me stresirate, sutra imam nastup, da, eto, to bi bilo to, ono, volim mir i tišinu i da mi sve neko kao ono kulijana, relax i da odmaram, može da je odspavam, eto, to bi bilo to. Gde sebe vidiš za nekih 15 do 20 godina? 15 do 20 godina. Tako je. Gde sebe vidiš? Pa vidim se da sam, eto, da se ostvarim ja kao majka, da imam svoju porodicu i... Da. Čekaj da pročitam ovu. Moni je jako ozbiljna pevačica, peva pravi atmosferu isto kao na mrežama. Pa znam ja Moni, dugo se mi pratimo i ovo je već drugi put da se družimo u emisiji Relax, je li tako? Evo napisao je Lazar. Da. Ivan komentar. Ali eto da, pa i nastavim to, eto vidim se kao majka i da ima svoju... Znači vidiš sebe kao roditelja. Ok, to je jako lepo, da. Samo da ti kažem što imaš da, da to... u nekoj perspektivi. Tako da svaka čast. Svaka čast. Da. Oh, dobro, Bože, zdravlja, naravno. Tako je. I naravno, želim ti uspjeh i poslu, a naravno, zdravlja na prvom mestu. Dobro, e sada nešto što sam ti poslao u ovom, kako se zove, u poruci, kada smo se pričali u emisiji, ti si treća pored gošća koja će ocjenivati albume, tačnije glasaš za najalbum 2023. U kategoriji su 15 albuma, od kojih ćeš ti podeliti ocjene od 1 do 15, znači od najmanjika najviše, ja ću ti prvo pročitati predlog. Jel, da, koji sam čula. Da, ali ja ću ti pročitati predloge, pa ti onda posle ćeš polako jedan po jedan ocenjivati. Dobro. Ovako, predlog broj 1, Aleksandra Prijović, 9 života. Predlog broj 2, Milica Pavlović, Lav. Predlog broj 3, Maja Berović, Milion. Predlog broj 4, Darko Lazić, Sve mi smeta. Predlog broj 5, Aleksandra Mladenović, Predstava. Predlog broj 6, Jelena Karleuša, Alfa i Omega. Predlog broj 7, Marija Širiković, Dolazi ljubav. Predlog broj 8, Teja Teirović, Balerina. Predlog broj 9, Ana Bekuta, Grešila sam i Iza vas koji niste smeli. Predlog broj 10, Sanja Vučić, Remek delo. Predlog broj 11, Edita Ljuštura. Predlog broj 12, Peđa Jovanović, 24/7. Predlog broj 13, Dado Polumenta, Alea. Predlog broj 14, Anđelina, 1000 ljudi. I predlog broj 15, Sara Jo, Bez kontrole. Sada si čula sve predloge i ja ću ti jedan po jedan čitati ove tvoje glasove, ćeš ti podeliti. Znači, predlog broj 1, Aleksandra Prijović, od 1 do 15, koju ocenu dobija? Znači, jedinica je... Najmanja, jedinica je najviša ocena, tako je. 1, ali ona? Znači, jedan bod daješ. Ne, mislim, najbolja onda, je, jel... Naj... Najviša ocena ti je 15. Aha, znači, izvini, ok. Od 1 do 15 ocene, da. Znači, 15, dobro. Okay. Milica Pavlović, Lav. Koja ocena ide? Znači, oceniš albume. Kako? Da, da, isto dobro, ali 15. Ali 15 je već dala, znači ostali su ti od 1 do 14. Ali, ajmo ovako. Ako Jelena Karleuša neka bude onda 14.
Jelena Krlauša 14, dobro, dodajemo, predlog broj 6, alfa i omega, ok. Znači, Milica Pavlović Lav. Posle Jelena Krlauše neka bude Milica. Znači, 13-ica za Milicu, Milicu Pavlović, Milici na obu, je li tako? Posle neka bude Darko Lazić. Broj 4, predlog Darko Lazić, sve mi smeta 12 poena. Tako je. Koga imao, koga si naveo još? Predlog broj 3 ti je sada još uvek neocenjen, Maja Derović, milion. Ajmo posle, eto, može onda ovaj... 11-ica, dobro, 11-icu smo dali. Predlog broj 5, Aleksandra Mladenović, predstava. Predstava je top album, top pjesme, može, može. Ti ostane ocene od 1 do 10 na raspolaganju, da znaš. Desetka. Desetka, dobro. Šestici smo dodelili. Predlog broj 7, Marija Šerifović, Dolazi ljubav. Ja, to je album, pa to zaslužuje isto 15, to su tako teška. Ti je najveća ocena koja je preostala, devetka. Ajmo devetku za moju Mariju Šerifović, obožam album. Slušaj me, predlog broj 8, Teja Teirović, Balerina. Idemo onda, Teja. Osmica za Teju. Ne, osmica, izvinjavam se. Znači, predlog broj 8, osmica, okej. Predlog broj 9, Ana B. puta dva albuma, grešila sam i za vas koji niste smeli. Ajde da vidimo šta imamo još, koji album pošto je... Preostali su ti Ana B. puta grešila sam i za vas koji niste smeli, Sanja Vučić, Remek Delo, Edita Ljuštura, Peđe Jovanović... Ajmo Sanju sad. Sanja je sedmica, ok, za Sanju sedmica, dobro. Peđe Jovanović 24/7, Dado Polumenta Alea, Anđelina 1000 ljudi i Sarajo bez kontrole. Ana Bekuta pa Peđa. Znači, posle Ana Bekuta je sedmica, pa onda Peđi šestica, je li tako? Predlog broj 12. Imali toga Sanju, pa onda ide Ana Bekuta i onda... Sanji si već dala šesticu. Da. Znači, petica za Peđu, ok. I ostali su ti četiri predloga još. Dobro. Znači, Sanja petica, Peđa četvorka. Da li smo se mi sad zbunili možda? Nismo. Ostali su ti još tri predloga. To su Edita Ljuštura, Dado Polumenta Alea, Anđelina 1000 ljudi. Ajde, Edita, Anđelina. To najmanje, verovatno, što je preostalo. Znači, idemo sad Edita, pa Anđelina i onda Dado, je li tako? Dobro, dobro. Pošto ja dadim, ja sve te pjevače jako i gotivim i volim i privatno i sve su. Nisam imala prilike da čujem dadim. Možda neke albume nisi ni čula, tako je, shvatam te da. Doduše, tvoje kolegi su se stvarno potrudile da prošle godine izbace nove albume, svaka čast, respekt za sve. Ipak je to jako, jako velik posao i nije to lako ni snimiti ni jednu pjesmu, niti snimiti i spotove i... Ima tu dosta posla, tako da bravo za moje kolege. Hvala ti što si učestvovala u kategoriji za album godine, što su tvoji glasovi podeljeni. Ti si treći gost koji je to uradio. Uvijek je počelo prošle nedelje zapravo. I do kraja sezone birat ćemo taj album godine. To jest vi birate moji gosti. Lepo je sve to. A da li možda ti u nekoj perspektivi imaš pripremu neki album i tako nešto? Pa mi za sada planiramo da snimamo isto i dodatno još neke pjesme i može još neke kavere, tako da radi se. Reci mi, šta sam primetio? Primetio sam da Teja Teirović sada na nekim svojim koncertima uopšte ne peva pesme pre prvog albuma. A ja mislim da ona iskreno, lično moje mišlje, ima jako kvalitetne pesme pre tog albuma i jedno od njih je i vaš duet. Reci mi, da li ga ti izvodiš na nastupima? Da, naravno. Meni jako puno traže našu zajedničku pjesmu, samo moju. Ja bih, na primjer, da sam na njenom mestu, ajde Šaba nije među živima, ali sve ljude s kojima ima duet, ne znam koliko vas je u pitanju, ima ono nešto sa nekim reperom, čini mi se,
između s tobom, ja bih zvao da vi budete gosti na tim koncertima. Mislim da bi to bilo baš lepo. Pa bilo bi, da, sigurno. Zašto ne? Evo, ja bi prva bila kada bi imala sutra koncert, ja bi sve svoje kolege pozvala. Evo, to je top stvar što mi je Aleksandar Prijović radi. Znači, nema koje kolegu nije pozvala. I bravo za nju, jer tu se vidi koliko je velik čovjek. Tako. A reci mi, da li se vas dve čujete? Da li imate kontakt ti i Teja? Nažalost, ne, pošto smo nekako, ono, tad smo imali istog zajedničkog menadžera. Ali sad, mislim, i to je sasvim okej, okay. Ljudi svako gleda nekako, kako bi se narodski reklo, svoja posla, je svako gleda svoju karijeru nekako, ono, da napredu u svom poslu. Mislim, povremeno, ono, pusti ona meni lajk, ja njoj lajk, ali sad nešto intenzivno da se čujemo, ne. Pa ja, ali to je dobro. Zato što ali, ja puno radim i to je normalna stvar. Ali meni je vaš duet stvarno na top i pogotovo kad bi vas sve tako ali, žive vatre izvele. Da, ta pjesma mi je moja omiljena pjesma, samo moj sa Teom. I yes. Jako volim duetsku pjesmu sa Harisom. Neću više da se da. Krijem. To su mi moje bebice. Ja, to je na... Jer su to spotovi rađeni u Dance Up produkciji, je li tako? Jeste, tako je. Dobro, dobro, Monika, lepo. Ići ćemo na sledeću rubriku koja kaže nastavi niz. Ja ti čitam, imamo četiri pesme, ja ti čitam početak neke pesme, a ti probaš da nastaviš da prepoznaš pesmu. Ajde. Jesi spremna? Ajde. Prva pesma kaže sva moja pisma u nepovrat pošalji. Bravo. Druga pesma, Dragana, tako. Druga pesma kaže ti ne ličiš ni na jednu. A mnogo sam žena sreo. Tako je. Treća pesma kaže, tri sam noći spojila. Tri sam noći spojila? Da. Tri sam noći spojila. Šta sam oborila, kaže neku dvijez. Ne znam, to mi liče. Tri sam noći spojila. Ne znam, ne znam. Otjevali ću. Koga sekuli? Goga Sekulić koji je danas rođendan i čestitamo je rođendan, za rekord sam oborila. Sam veliki. Da. Baš smo se neki dan vidjela u Beogradu. Eto, čestitamo je rođendan, sve najbolje želimo. Da. I sljedeća pesma kaže, a ja samo ruke podignem. Kako? Oprosti, možda... A ja samo ruke podignem. To mi poznato, a ja samo ruke podignem. Čekaj. Ponovi mi još jednom. A ja samo ruke podignem. Da. Čekaj, ne mogu nikako da se sjetim kako ide dalje. To je pesma Ne znam ja da muški poginem, Saša Matić, je sad kako ide dalje. I zastavu belu okačim. Da. Tako kaže, zastavu. Tako je. Da, ne. Tako je. Nisam mogla izvršiti. Ono, to je meni jedna od njegovih najboljih pesama, iskreno. Tako da, zaista super pesma. Dobro, prošla je ova rubrika. Ono što bih te pitao jeste, gde možemo te slušati u narednom periodu, gde Monika nastupa? Mi se družimo prvog i drugog u Blackout klubu u Cirihu. Jedva čekam. Lepo, to je baš lepo i baš divno, moram ti reći, da si tako aktivna što se tiče nastupa i svega toga. Nova pesma je skoro izašla, Venera, nešto drugačije od tebe, je li tako? Drugačije. Tako. Dobro. Da li u planu imaš možda neku baladu, neki novi duet? Pa vidi, nisam razmišljala sad o tome, ja prosto sam osjetila taj tekst koji su tekstopisci moji pisali, kad sam čula najgora sam po sebe, živote kote, prolicu, jel? Pa dobro, sve to showbiz. Da, razmišljali da li da je, nazovemo, da li da bude Venera ili najgora sam po sebe. Ali, dobro. Odlučila, zajedno smo se odlučila neka to bude Venera, kao Venera boginja ljubavi, jer moj pokretač svega je ljubav prvenstveno. Evo imamo pitanje gledalaca, kaže da li je u nekom trenutku poželjela da napusti estradu i da se okrene nekom drugom zanimanju?
Pa ja sam, hvala dragom Bogu, završila svoju školu, tako da za ne daj Bože imam svoju imaš školu. Siguricu, što bi se rekla. Imam siguricu, da. Jesam ne jednom, već par puta, ali to jače od mene, ja to prosto volim i najlakše odustati od nečega. Naravno, najlakše dići ruke, tako je. Nešto teško morate da se borite, šta god da je u životu. I ako vjerujete u sebe, možete sve da uspijete. Kažu da je vera u sebe prva tajna uspeha. Jeste, pa čovjek ako nema samopouzdanje, neko zdravo samopouzdanje, ne sad ono, nego prosto mora da vjeruje u ono što radi i mora da voli to. I ljudi pustit, to osjete. Pustit ću malo tvoju pesmu pa ćemo nastaviti razgovor. Ali bi mi dušu dao, jer ko sve daje, taj se kaje. Živu sam pričaju svi, kako žena da si, jedan tak baš treba mi. Da se samo ugradem ja, uvočem ga do dna, u tvoje osjeća, do mene ja sam ozela. I zato najgora sam po sebe, kad ludilo sam grebe na vrata moj života. Ja rano pustim svoje, najgora sam po sebe, isiram tebe. Divno. Ovo bukvalno u autu kad pustiš to grmi, nema šta. Obavezno. Samo da ti pitam. Ovako, nešto što pitam svakoga, ali pre toga ću jedno pitanje. Visoko ocenu si dala za albume Jelene Karleuše, znači da ti se sviđa, je li tako? Da, obožavam jako, jako ovaj njezin album, znači to je jako, jako velik trud i jako puno posla, tako da i vidim po spotovima, znači svaka je čast. Evo, pozdravljate Vučković iz Smedereva, ti šalje pozdravljaš nekoliko puta. Evo, pita Bedsedin Profil, kaže, ko je režirao spot? Oprosti, gledalac, pitanje gledalaca, ko je režirao spot? Tropical, mi se razvijemo. To smo već pričali na početku, ali verovatno su ljudi neki tek sad došli, tako da okej. Dobro. Monika, nešto što pitam sve moje goste, pitaću i tebe, aktualna tema, film Nedelja. Da li si pogledala? Jesam, imala sam priliku da pogledam film. Dobro, kako ti se dopada film? Moram da ti kažem da mi se jako, jako dopao film, jer mi se sviđa ta cijela priča kako je, uvijek me zanimalo kakav je taj njegov život bio. I mislim da se to u filmu i dosta pokazuje kakav je, kako je bilo njegovo odrastanje, kako je živio, kako je to sve nastalo, kako je on i došao do muzike. Ali ja mislim da će, mislim koliko sam nekako skapirala i kako sam gledala film, da će tu biti nastavak. Nastavka, tako je, slažem se. A evo isto polemika se podigla oko te pesme, da li je trebao muški ili ženski izvođač, šta ti misliš o tome? Možda ponoviš pitanje, slabo te nešto, čujem nešto, ti tamo prekida. Pesma u filmu koju je Ceca snimila, polemika se podigla o tome da li je muško ili žensko trebalo da snimi. Šta misliš o tome? Meni je top, meni je super kako je Ceca otpjevala, ja mislim da to je ona prosto trebala tako da otpjeva i meni je to fenomenalno. Ja možemo refren. Ne bi mogla da zamislim nekog drugog, možda osim sebe, da opiva tu baladu. Ovo je pravi odgovor, bravo, bravo. Bravo, ajde, može refren, da li trebaš, čujemo malo. Može. Da ti pokažem ljubav, ti bi se na glas smejao. Mislio da sam luda, mislio da si sanjao. Sada ti pokažem ljubav, to više ne bi bilo to. A ni ti me takvu nikada
više ne bi voleo. Bravo, fantastično. To je tako, da, preljepa. Mislim da je Ceci to fantastično leglo, iskreno, tako da može kogod da nešto priča, neke zle duše kako već to ide, ali mislim da je Ceca ono, fantastično to izvela. Nema šta, je li tako? Odlično, ja ne bih mogla... Idemo na posljednju rubriku koja kaže reklama. Reklamiraš nešto skriveno, to si radili prošli put, ja ti postavljam pitanje, potrudi se da izreklamiraš što je najbolje moguće. Jel može? Prošli put, ne mogu da se sjetim. A prošli put si reklamirala Harisa. Znači, može biti osoba, hrana, piće, predmet. Ja. Znači, prošli put si Harisa Berkovića, da. Ja ti postavljam pitanja, a ti se potrudi da izreklamiraš što je najbolje moguće. Ajde. Spremna? Ajde da čujem, ajde. Monika, gdje možemo nabaviti ovo nešto? Pa... Gdje možemo kupiti? Nabaviti u svakoj trgovini. Da li mu je cena pristupačna? Jeste. Može svako dobro. Eto dobro. Da li mogu koristiti oba pola ili samo jedan? Ma oba pola koriste. Da li... Kratki i dugački. Znači ima u raznim veličinama, to godiš reći. Tako je, tako je. Da li ima rok trajanja ili je neograničen? Pa, morate da mijenjate baterije. Ovo je top. Da li se koristi u određenom periodu godine ili u toku cele godine? Koristiš kad god želiš. Duša ne, ali kad ću... Jo, Monika, ovako se nisam skoro. Gde možemo držati? Pa, držiš ga gdje god želiš. Da... Aha, dobro. Da li bi ga nekom poglonila? Pa možeš svaku sebi da kupiš, to da poklonim. Aha, možeš, okej. Da li u glavi imaš perspektivu šta si reklamirala? Da. Šta? Da ti pokažem. Ajde, da vidim šta si ti mislila da si reklamirala. Pravljač. A, sad ću ja tebi da pokažem šta si reklamirala, jesi spremna? Ajde. Radu, Bože. Radu, da. Radu, radu, upravo tako. Bravo, ali si me baš nasmijala, molim. Mislila na upravljača, pošto to stvarno imati ovaj dugački... Bro, ti si imala u glavi perspektivu normalno, okej. Kada je knjižnica zatvorena, ocenjujem te jednom lepom desetkom, za jedno prijatno druženje, za sve rubrike odgovore. Zaista je meni bilo zadovoljstvo odrediti ovu emisiju, iako je nisam možda planirao za ovu nedelju, ali tako se potrefilo i zaista je bilo lepo. Reci mi šta bi bila tvoja poruka gledocima? Prvenstveno želim tebi da se zahvalim što me nikad nisi zaboravio, što si uvijek tu i znam da sam imala baš mnogo posla i da nismo baš da se uklopimo za emisiju, ali hvala Bogu, pa jesmo. Želim da se zahvalim mojim generalno svim ljudima, ja ne mogu ni da govorim publici, mojim drugarima, svima koji me prate i koji me obožavaju, koji me vole i hvala za Milionče, za Veneru i hvala vam za vašu podršku. I prvog i drugog se družimo u Švicarskoj u Blackout klubu. Jedva čekam. Mi smo imali 2022. u septembru jako gledanu emisiju. Vidim i sad da smo bili jako gledani. Na kraju ćemo vidjeti ukupan broj. A i na YouTube-u smo isto bili gledani. Tako da će emisija uskoro biti ova sada na YouTube-u. Monika, da li su rubrike bile bezbolne, da ništa nije bolelo? Pitanja? Odlično mi je sve. Da je bilo, eto, možda malo, ja nisam neko ko želi da ocjenjuje nekoga, prosto zato što znam da je svačiji trud i radi jako, to je jako, jako težak posao. Dobro, uputi su različiti, naravno. Ti si me namjerno to uradio, ali nadam se da nikoga nisam uvrijedila, niti nešto rekla. Ali eto, prosto je bila takva igrica i takva emisija, tako da...
neće niko da mi se Hvala ti puno i ja bih eto volio kad se nekad budeš odmorna sa glasom i tako dalje da napravimo akapela emisiju jer si mi u prošlom izdanju mnogo više pevala, a sad si rekla si se najela i naravno da nisam teo da insistiram na tome. Znači kada budeš ono odmorna i tako dalje, da zaista odradimo jednu akapela emisiju. Bez Može. Može, to ćemo se dogovoriti. Zove me kad god pa da odradimo. A da to ne bude za godinu i po, kao što je prošlo prethodno. Neće. Da to bude nešto u ovoj godini da se ostvari. Na primjer. Ako Bog da biće. Dušana, javi mi se i hvala svima. Hvala ti puno za divno gostovanje. Hvala ti puno što si divan sagovornik, divan gost i želim ti sve najbolje u životu. I svima koji su nas gledali i koji će te gledati na YouTube-u, naravno. Tebi su sve najbolje. Najbolje i svima vama gledaocima. Vidimo se sljedeće nedelje mi, a vi slušajte Veneru i Moniku, naravno. Pozdrav, doviđenja. Kako, kako funkcioniš ono? Ne, ono drugo srce što traže od mene. E pa ne znam. Završit ćemo emisiju kako smo i počeli osim. I širimo ljubav, naravno. Pozdrav, lako noć svima. Pozdrav.